Ima 24 godine. Ima planove za budućnost, mnogo snage i jedan ogroman problem. To je moj život. Smešten u ovoj torbici. I u ovim aparatima. Ceo moj život je tu. Stefan živi u selu Bošnjace na jugu Srbije. Do pre 4 godine razmišljao je samo o knjizi i sportu. Išao sam u gimnaziju u Lebanu. Odličan učenik bio. Naravno i sad na fakultetu imam dobre ocene. Igrao sam aktivno odbojku tada, međutim u jednom trenutku to se sve promenilo i onda sam stao sa tim. 2011. godine prvi put je osetio tegobe. Nije ni slutio da je zdravstveni problem veoma ozbiljan. Kada sam krenuo na višu školu, desilo se u trenutku kada sam trebao da krenem na ispit, da sam jako kašljao i onda sam morao da odem da snimim pluća. U tom trenutku mi je doktor rekao da u stvari sa plućima sve u redu, ali da imam ogromno srce. Ajde, si zapisao? Jesam. Sa tom dijagnozom počela je borba, jer vremena za čekanje nije bilo. Ne mogu da se setim šta mi je sve prošlo kroz glavu. Znači sve. Prvo, kako ćemo uopšte doći do novog srca? Da li ćemo uopšte doći do Beograda? Zato što je ovde problem malo i dobiti uput. Ne kažem da nisu stručni su i naši lekari ovde, ali opet malo ispitivanja, neka to odloži nedelju dana, 2 nedelje i onda dok se dođe do uputa za Beograd, pa onda ponovo procedura za neku dijagnozu. I kad smo došli do konačne dijagnoze, bilo je strašno. To je 1 sa 80. Puls? 76. Dobro. Prvo su to bile dijagnostičke operacije 3 ili 4, posle je došlo ugradnja pacemakera jednog, posle 2 godine i drugog sa desne strane, to je znači bilo prošle godine ugradnja tog drugog i posle 3 meseca od te zadnje operacije još jedna operacija, to je bila ugradnja pumpe. Pumpa od koje se Stefan nikada ne odvaja pomaže njegovom srcu da normalno radi. Uspela je i da ublaži simptome bolesti. Pre ugradnje pumpe dosta sam se zamarao. Nisam mogao bukvalno nekoliko koraka da prođem, a kamoli da potrčim. A odmah nakon ugradnje pumpe ti problemi su prestali. Normalno hodam, normalno dišem, nema problema sa kašljem. Problem nezaposlenih roditelja su i lekovi koji koštaju mnogo. Većinu kupujemo. To su neki lekovi koji idu na recept. Ovaj koji je dosta skup, taj za sad, hvala Bogu, ide na recept. Ove druge plaćamo, ne znam sad da ne pominjem baš cenu, ali to je kutija lekova, većina se kupuje. A eto kako snalazimo se. Njegov ujak, sticajem okolnosti, koliko toliko pomaže. Ja radim privatno. Tu po selu. I tako, nekako se snalazimo. Jeste zaposleni vi i supruga? Ne radimo ni ja ni supruga, znači ja privatne posle radim i tako. U posetu mu dolazi i medicinska sestra koja ga previja. Mi smo standardna ekipa koja svakog dana, manje više on je asistent. Sve bi mogao i sam, iskreno. Sterilne rukavice, sterilne gaze, maske, mora u sterilnim uslovima to da se radi, taj driveline. Situacija je dosta loša, izlaze nam u susret, ali većinu materijala kupujemo, pošto nemaju, nisu snabdeveni time. Stefan svakodnevno vežba. Jedina nada za njegovo izlečenje je novo srce. Već je na listi za transplantaciju na kliničkom centru u Beogradu. Mi bi volili da bude ovde kod nas, da se to sve završi
ali sve zavisi pitanje donora. Kod nas je to malo teže. Te donorske kartice, maltene, ne znam, ne potpisuje se. Ko zna, možda 5%, 10% da kažemo da su. Jedino je taj problem ovdje kod nas. Oni za sad čekaju, jer ništa drugo ne mogu da urade. A pumpa u Stefanovom srcu ima rok trajanja. Mislim da nije moguće ugraditi još jednu posle ove pumpe. Znači, posle pumpe neophodna je transplantacija. Taj radni vek pumpe je u svetu od 3 do 6 godina. Kod nas su te pumpe ugrađene prošle godine, ima nas ukupno možda oko 20-ak u Srbiji. To pored je uređaj preko kog ja spavam noću. Postoje alarmi u slučaju nestanka električne energije. Dosta su bučni, probude onako iz sna u slučaju da nestane, da bi mogao da pređem na baterije, jer pumpa ne smije da stane ni u jednom trenutku. Dok čeka, srce ne dozvoljava da mu problemi pokvare planove. Verenicu je zaprosio pre 2 godine. Mi smo zajedno 6 godina, tako da ona je bila pored mene i pre tog problema, naravno ostala sa mnom i kada se problem javio. Velika mi je podrška, prolazimo zajedno kroz sve to. Novo srce za njega u ovom trenutku znači život, jer tek će onda uspeti da ostvari svoje snove.